E, daj malo na kurici lijepo. A ja sam vas... Ajmo, poslije. Kolega! Ajdi ti! Što, sediš se? Ne znam, pa moraš da učiš. Da razvoj. Sve što sve. Jesi gledao onu epizodu South Parka sa peruanskom muzikom? Ne znam! Aj drugo našto? Morao sam pokane! Šta je to bez? E, to Maki, pa ti znaš i da pevaš. Pa ti si bacao materijal za Zvezde Grande, da ti ja kažem. Ekstra. Ajde još našto, drugo. Jaj, bravo. Jao! Sve video kad je moja bila. Ja bravo! Ajde idemo! E, idemo!